Jesen u Prizrenu je ove godine posebno lepa. Sunčana je, topla i puna raznovrsnih boja. Lepote prirode i kulturno-istorijskih spomenika ovoga grada dovoljne su za inspiraciju sedmoro likovnih umetnika. Koristim svaku priliku, ne mogu da dođem. Mislim da svaki dolazak ovde za mene je blagoslov. Jer ipak sam rođen pod ovim nebom, pod ovim vazduhom i uvek u sebi osetim tu radost dolazka. Zvonimir, Gnjilanac sa prebivalištem u Beogradu, preneo je i na platno. Ja se trudim uvek na svakoj likovnoj koloni da uhvatim trenutak i duh prostora gde se nalazim. Tako da, eto, na jednu slici je naslikan most. Most sam po sebi ima jednu duboku simboličku vrednost, jer spaja dve neke strane. A s druge strane je ova druga slika koja je naslikana, ona predstavlja duh predaka. Njegov sugrađanin Bojan Savić po prvi put učestvuje na koloniji u manastiru Svetih Arhangela. Još uvek sabira utiske. Bio sam ranije u Prizrenu. Dosta različitih emocija koje se prosto kod mene javljaju i koje još uvek nisu složene kod mene kako treba, ali mislim da i umetnici iz tog nekog kreativnog haosa i kreću i prosto sve to pokušavam da pretvorim u neku emociju koju ću izbaciti na platno. Osećanja Vesne Petrović, slikarke iz Čačka, su pomešana. U ovu sredinu vratila se posle mnogo godina. Kaže da svi utisci odavde ne mogu da stanu na dve slike. Nekad čovjek može u dahu da uradi i da prenese tu svoju impresiju, a nekad mu treba neko vreme da, da kažem, da se to na neki način slegne i da onda tek na neki način prerađeno na platno prenese. Iako je sa Kosova, iz Prilužja, mladi slikar Slobodan Rakić prvi put boravi u Arhangelima. Ovo je njegova treća likovna kolonija. Osim lepih slika iz manastira i gostoprimstva bratstva, Slobodan će odavde poneti lepu uspomenu na nešto starije kolege, od kojih, kako kaže, mnogo uči. Ovo je neki moj doživljaj srušenog hrama Svetih Arhangela. To je neki moj doživljaj i neko moje viđenje njega, kako i dalje živi u nama, iako je srušeno, ta silueta, taj duh manastire je još tu. Organizator likovne kolonije Jesen u Prizrenu je Dom kulture Gračanica. Suština okupljanja umetnika u manastiru Svetih Arhangela je, kako kaže direktor Galerije umetnosti Priština Nebojša Jeftić, podrška ugroženom kulturno-istorijskom blagu Kosova i Metohije i svetinji. Pa mi se trudimo da svake godine imamo različite umetnike na koloniji, tako da na taj način pokušavamo da doprinesemo značaju same kolonije, jer što više različitih umetnika gostuje na koloniji, na taj način se u tom umetničkom, da tako kažem, svetu čuje o manastiru Svetih Arhangela i samom gradu Prizrenu i ugroženosti svih kulturno-istorijskih spomenika i verskih spomenika. Slike koje svedoče o aktuelnom trenutku manastira i Kosova uopšte biće izložene u Gračanici i Prizrenu. Poslednje godina u Domu kulture Gračanica ova izložba se organizuje 17. marta, na dan početka martovskog pogroma Srba. Radovi nastali na koloniji biće izloženi i u Dušanovom gradu.